Isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je za saobraćaj zbog radova na popravci oštećenog nadvožnjaka, inače dela puta Nova Pazova Stari Banovci, te se kao alternativni putni pravci koriste petlja Novi Banovci i petlja Stara Pazova. Još uvek se izvode radovi zato što smo prvo morali da obezbedimo objekat, da omogućimo da se normalno odvija saobraćaj na autoputu. I morali smo svakako da uđemo u proces projektovanja, odnosno u fazu projektovanja. Da bismo ubrzali radove, mi smo projektovanje podelili na fazi i na taj način smo ubrzali radove. Imali smo projektovanje u fazi obezbeđenja objekta, imali smo projektovanje u fazi rušenja i projektovanje za fazu samo rehabilitacije. I posle nešto više od 3 meseca od saobraćajne nezgode prilikom koje je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka, radovi na popravci traju i dalje, što podrazumeva i izmenu režima saobraćaja. Kako se koja faza radova odvija, tako se i menja režim saobraćaja. Trenutno se saobraćaj sada odvija desnom stranom autoputa dvosmerno, a imat ćemo još 2 faze u kojima će se saobraćaj odvijati u sledećoj fazi samo brzim trakama leve i desne strane autoputa i u poslednjoj fazi prilikom montaže nosača tu ćemo imati situaciju da će se saobraćaj odvijati samo zaustavnim trakama leve i desne strane autoputa. Velika mehanizacija za sanaciju nadvožnjaka počela je da pristiže tek u poslednjih nekoliko dana. S obzirom da je nadvožnjak deo nove petlje uključenja na autoput i da su u njegovoj blizini veliki privredni objekti, učesnici u saobraćaju zainteresovani su za njegovu što bržu opravku i ponovno funkcionisanje. Zbog složenosti oštećenja, završetak radova bio je predviđen za kraj juna, potom jula, a zatim do kraja avgusta. Međutim, sada je izvesno da će radovi potrajati do kraja novembra, ističu u javnom preduzeću Putevi Srbije.